Televizija Stara Pazova, može pitanje? Da li ste čuli da se u opštini Stara Pazova otvara televizija? Da. Pa im, ja znam da imaš, jeste. Ne. Pa nešto sam načuo preko televizije, radija. Da, jesam, čula sam. Naravno. Da? Ne. Pa stvarno nisam, ne znam, evo sad prvi put čuje. Da, obavešteni smo, čuli smo. Kakva su vaše očekivanja što se tiče Staropazovačkog javnog servisa? Da, loš, kao i pre što je bilo. Biće utakmice, biće samo utakmice i samo utakmice, ništa više. Pa dobro informisanost, dobro gledanost, znači vaš prosperitet i... Pa ne znam, neki zabavni program možda, ne muzički program, tako nešto. To je lepo. Pa ništa, ono, mene to ne interesuje stvarno. Očekujem će biti kvalitetan program, će biti razno sadržaja zanimljivog i tako. Pa ne znam, voljela bi samo da ne budu klasične no servisne informacije kad ima struje, vode i ostalog. Sigurno nešto kreativno, znači ubeđena sam da će to biti cool, skroz. Dobro, sad kad ste čuli, da li ćete pratiti program pa, televizije Stara Pazova? Sigurno, da. Hoću. Pratit ću sigurno. Naravno, kao i do sada. Pa ne, izvinite, ali ja gledam satelitske televizije, izvinite. Slabo. Zbog čega? Pa ne volim nešto. Kad budem listao, pa onda naiđem na nešto zanimljivo. Postanem program, to je to. Pa pogledat ću da vidim, možda bude nešto zanimljivo. Hoću, naravno. Te budemo vremena. Ako bude rock muzike. Obavezno. Samo ako bude rock muzike. Isključivo. Ostalog.